Dobar dan svima i dobrodošli u još jedan video. Danas je treći dan vlogžića i primećujem da meni baterija na telefonu stalno prazna. Dakle, to je problem koji vidim sada. A također je još jedan problem što sam konstantno nenaspavan jer krenem da editujem videoklipove 11 i on se to oduži do 2. Da, morat ćemo to nekako, to jest ja ću morati se pozabavim time. Dakle, zaputili smo se do prodaje. Pita me jedan drugar šta je to predlog praktične politike o kojima stalno govoriš i koje stalno pominješ da će pisati. E pa ovako, ukratko da objasnim to. Za sve one koji ne zna šta je predlog praktične politike. Predlog praktične politike je neka vrsta elaborata ili dokumenta koji se sastoji iz nekoliko delova, kome je cilj da predloži, kao što mu samo ime kaže, da predloži neke konkretne planove kako bi se određeni problem koji vidimo rešio. Dakle, najprej vidimo šta je problem. U konkretnom slučaju problem je to što su svi oni juče prelazili preko bara, znači nemaju obzira prema tome da postoje i ljudi pešaci. Dakle, kažemo, zašto je to problem? Pa problem je zato što isprskaju sve, pa smo mokri. I onda imamo treći deo, kako je to rešeno trenutno, znači nikako nije rešeno. Onda povučemo paralelu sa nekim primjerima iz sveta, garant negde u svetu postoji neka zakonska regulativa povodom toga. I onda damo, mislim ako ne postoji, onda kažemo da je problem tome što ne postoji, a mi to vidimo kao problem i onda kažemo kako bismo to rešili. Damo nekoliko ideja i obrazložimo zašto je baš ta ideja dobra. Bog te kako sam ja uspio da sublimiram celu jednu nauku u minute vremena. Da. Uvijek me je zanimalo kako su ovi svi ljudi tako veseli. Napri, hvala, tako. Da, iskoristit ćemo opet tehniku zagrevanja, da bude toplo u srca. Tako što ćemo naučiti... da kažemo, danas je također hladno na katalonskom. Dakle, od juče se sećamo famult pred da je jako hladno. Danas ćemo reći danas je hladno. Avui tambe fa fred. Danas je također hladno. Dakle, avui je danas. Fa fred. Čin hladno, danas je hladno. A tambe je... tambe je kao iz španskog, slično kao iz španskog tambien, ako ste gledali serije. Također, znači, avui tambe fa fred. Danas je takođe hladno. Da, edukativni materijal. Dakle, prije nego što krenete u kupovinu, obavezno proverite da li ste poneli novčanik. Obavezno. I pogledajte koliko imate para u novčaniku. A na pitanje je gde se ti toliko šupljačkaš i zašto stalno su neki vlogovi kako ti hodaš, je odgovor sa dva moguća, to jest odgovor ima dva moguća rješenja. Prvo je da pokušavam da smršam, ono kao se aktiviram, da. A drugo je to što sam skinuo aplikaciju Pruži korak. A ukoliko ne znate šta je to aplikacija Pruži korak, ja vam preporučujem da je skinete sa Google Play Store-a. I da u pitanju je aplikacija koja meri koliko smo mi prešli kilometar, ako prelazimo ovu kilometrinu. Da, a ja sam se vala danas na šetu i ovih dana. I onda, na osnovu toga, sponzori koji su isto tako izlistani na toj aplikaciji daju sredstva Nurderu. Primetio sam da se izgubila nekako ona dobra praksa da na kraju vloga kažem hvala što ste videli ovaj video i što pratite vlogžić, evo dan treći, dakle hvala.
hvala što pratite ovaj kanal. Ukoliko se još niste pretplatili, pretplatite se. Gledamo se, do sljedećeg puta, veliki pozdrav.